sa svojim timom pročitao genom COVID-19, pa ga pitamo da li je u Srbiju stigao brazilski soj. Hoće li nas od njega zaštititi vakcine i prirodno stečeni imunitet ili će nam biti potrebna nova zaštita? Koja vakcina najbolje štiti od novih sojeva? Ko ima najviše razloga za brigu? I vi možete da pitate gosta jutra, on je mikrobiolog dr. Milanko Šekler. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Doktore, je li vas zabrinula ova informacija iz Kragujevca, odnosno znam da vas je zabrinula, ali šta vam ona... Pa možda me zabrine samo kao čoveka, kao i vas, ali ne u smislu nekom virusološkom, ne. Ne. To može da se desi uvek, nije čudna situacija, to hoću da kažem. Majka se kasno inficirala pred sam porođaj i onda u toj situaciji može da se desi, da se inficiralo u trudnoći mnogo ranije, do toga ne bi došlo. Jer beba je bila apsolutno, kako da kažem, nezaštićena, potpuno osetljiva na virus i verovatno pri samom porođaju je došlo do infekcije, tako da čim je tako brzo, posle svega par sati, došlo do pojave simptoma. Mislim, jedna čudna situacija koja može uvijek da se desi. Desilo se da je slučajno otkriveno da je uopšte majka zaražena pred sam porođaj, ali opet kada mi čujemo, evo i u KBC-u Dragiša Mišović takođe postoji jedna beba od 11 dana koja je takođe zaražena koronom, ona je srećom mnogo bolje nego ova beba u Kragujevcu. Da li mi odmah smo pomislili da je ovde reč o tom nekom novom soju koji je sada mnogo opasniji za najmlađe? Zamislite koliko ima porodilja u svetu i koliko se dece normalno rađa. Koliko ste puta čuli da je to sad negde... Znam, ali doktore, na početku smo odmah, sećate se na početku kad se pojavio COVID, da smo svi rekli hvala Bogu, deca su zaštićena, oni ne mogu da obole od teško. Ovo su izuzeci postoje, znate šta, izuzetak potvrđuje pravilo. Ajde, realno sad da pričamo koliko ima deca u bolnicama. Ajde, realno sad da pričamo. Pa evo u KBC-u 11 rode. Da li jesu to 1000, a koliko ima odraslih? 7000. Više, naravno. Znači, pričamo o tome da ništa se tu nije umeđu vremenu čudno desilo, po meni. A da li sada deca mogu da razviju tu težu kliničku sliku? Eto, to je... Pojedinci, da. Ne treba da zaboravimo da sem količine virusa koju ćete da unesete, kvaliteta virusa, odnosno njegovih osobina, i genetske predispozicije. Znači, uvek postoji neko ko je mnogo osetljiviji i neko ko je manje osetljiv. Znači, jednostavno postoji, i to je dokazano da postoje genetske osobine, da je neko osetljiviji baš na ovu vrstu virusa, što ne znači da nije potpuno, recimo, otporan na grip. Jednostavno, to su individualne osobine na koje mi ne možemo da utičemo i, nažalost, ne možemo da ih upotrebimo u borbi protiv koronavirusa, jer bi to podrazumelo da mi treba svi da uradimo genetsko sekvenciranje svakog od nas, što je tehnički nemoguće. Ali postoje ljudi koji su otporniji i to su oni koji su asimptomatske ili blage forme i postoje ljudi koji dobiju tešku formu katastrofa, pri čemu je on zdrav, prav, sportista, u srednjim godinama dobije oblik bolesti koji je neverovatan. Znači, zavisi puno i od genetike. Da li je brazilski soj stigao u našu zemlju? Ne znam. Znači, to ne mogu da znam, zato što mi smo radili sekvenciranje, naš deo virusa odradili, sada to radi medicinski fakultet, koliko sam ja u kontaktu sa profesorom Tanjom Jovanović, oni nemaju trenutno pozitivnih uzoraka na brazilski, ali ja bih sad jednu stvar da skrenem, tako smo jurili za britanskim, hoće li ga biti, jer smo ga našli, jer ima, pa ono jedan je nađen, pa su se onda razlačili po novinama nekoliko dana, jedan nađen, pa nađeno nekoliko desetina i više vas ne zanima. Znači, desilo se, ima i više to nikom nije interesantno. Isto i ovde. Znači, vi ćete imati iste načine prenošenja, imaćete istu preventivu, imaćete istu kliničku sliku. CDC, Centar za zarazne bolesti američki, je izdao neku novu kategorizaciju koja je poprilično praktična. Znači, sve viruse, to jest mutirane oblike, možemo da podelimo one koji su nezabrinjavajući, nebitni, to su mutacije koje uopšte nisu bitne. Druga kategorija koja se samo evidentira, znači, opet manje bitne, ali se evidentira kao može da se prati, i onda kategorija gde najviše ima kao virusi za zabrinutost. Trenutno su svi ovi koje smo naveli za zabrinutost. I najviša kategorija je, to su oni koji su za veliku brigu, odnosno za paniku, tako je. Za sad nema ni jedan tu. Brazilski spada isto u ovu kategoriju kao i južnoafrički, kao i britanski, kao kalifornijski, svi spadaju u tu grupu. Zašto? Zato što dijagnostika njihova ide isto kao i do sada za sve ove viruse, ne razlikuje se. Vakcine su efikasne, manje ili više, sve pokrivaju i ove mutirane
brojne oblike. Oni nisu patogeniji u smislu da nanose težu kliničku sliku, lakše se prenose, to je evidentirano, znači dokazano da se lakše prenose, ali ne da prave težu kliničku sliku. A sećate se, kad se britanski pojavio, bilo je 70% teža klinička slika. Da, i kliničari kažu da oni jesu primetili da... Super su primetili, ali pre 7 dana je izašao rad o britanskoj soji gde kaže nema težu kliničku sliku uopšte, samo se lakše prenosi. Znate šta, kad se napune bolnice, pa ima puno bolesnika, zato što se lakše prenosi, pa ne možeš svima, pa imaš puno slučajeva, pa ne možeš da stigneš sve da odradiš, pa onda bude daleko bilo smrtnost i posledica što ljudi na vreme se ne pojave i nema gde da se prime, to ne znači da je to smrtonosni virus, nego jednostavno isto je smrtonosni, nego nisi stigao da mu pružiš onu zaštitu koja mu je potrebna. Ista stvar se dešava sa brazilskim. I sad vidim, novine je napisao, ne znam, gradonačelnik tog grada Manausa ponovo kao boleo posle godine dana. Pa šta? Pa imaju ovde neki koji su obolili posle par meseci ponovo. Znači, ne znači to da je sad ovaj virus, sad je to trebalo da zaključimo da ovaj brazilski sad može ponovo da inficira, da on ima drugi jest. Prirodno stečeni imunitet i onaj koji je stečen vakcinacijom. A cijela sudbina treba da bude da i kad smo vakcinisani, pojedinci će da se zaraze. Virus će da se bori sad protiv nas koji smo zaštićeni i vakcinisani. On će još veći izazov da ima da mutira, da se menja. I to da zaboravimo. Sada kad budemo, recimo, vakcinisani 5 miliona, on će kod svakog da pokuša da prođe, a neće kod svakog da prođe. Prođe kod svakog 5, kod svakog 10, nebitno je. On će pokušava da se menja da bi uspeo da ga zarazi. I bit će mu teško. Ali gledajte, u toj borbi se on prilagođava nama i mi njemu. To jeste poenta. Nije poenta da se vakcinišemo 10 godina sa 5 vakcina godišnje. Poenta da se prilagodi on nama i mi njemu. Mi smo zaboravili, mi se prilagođavamo njemu, našim ponašanjem, preventivnim merama, šta. On se prilagođava nama isto. Znači sad kad je... Što ne prilagođava nam se, nego pokušava da nas prevari. Ne pokušava da nas prevari. Njemu nije cilj da nas ubije. Jer njemu je cilj da postane jedan običan virus koji izaziva šmrkljavost par dana i to na nogama preguraš i ne primetiš uopšte. Njemu je idealno... Njemu je idealno da preživimo mi, a da preživi i on. Tako je, i da se širi neometano i da ga ne maltretiramo vakcinom. To je cijela poenta. Imate 4 vrste virusa koje niko ne pominje, ne znate ni kako se zovu, znači HKU1, 043, ne znam, 229T, to su nazivi virusa, korone koji postoje i koji možda neko ovde u studiju sad ima. Ali to je nebitno, znači to što je malo kašlje, šmrklja, nikom nije bitno i ne prave se vakcine za to. Što nema potrebe, šta će ti vakcina ako će za 2 dana da budeš ko nov. To će se desiti. Kad? To je sad pitanje za veliku lovu, ko može to da pogodi. Ali ja kažem da će to da se desi sigurno i mnogo brže. Znači, vakcinacijom, ogromnim obimom vakcinisanih ljudi i preleželih ljudi. Tu je problem što neke druge zemlje će vrlo teško sa ogromnim brojem stanovnika da izvakcinišu 1,5 milijarda, recimo Indije. Možda zamislimo koliko će njima treba da vakcinišu te ljude. Verovatno će kod njih prokuženost brže da prođe nego vakcinacija. Zato će imati mnogo više umrlih. Ali kada se stvori ogromna većina ljudi da ima neku zaštitu, da li od preležale bolesti, da li od vakcinacije, virus će u pokušaju da zarazi te ljude koji sada imaju neku zaštitu, on će se menjati, prilagođavati polako tome i biti sve slabiji. Nema drugog rešenja. Pitaju naši gledalci ovo. Koja vakcina nas, doktore, najviše štiti od novog soja, tog recimo britanskog i brazilskog? Trenutno ispitivanja koja su urađene, sve vakcine su efikasne manje ili više. Ja to moram da napomenem. Znači, to je izdao i Pfizer. Koja manje, koja više? Odmah moram da vas... Pa recimo, Pfizer kaže da štiti umanjenjem od, ne znam, 4 puta nečega. Ali to ne znači, nemojte da odmah shvatate bukvalno. Treba da znate da titar virusa, pa ne mogu to da vam objasnim brzo, to mi treba neko vreme. Ali hoću, to nije nekoliko puta slabije, nego je samo potrebna koncentracija antitela veća da bi se izvršila neutralizacija. Ali efikasno. Moderna je isto izašla s tim podacima. Sputnik je izašao sa podacima da njegova vrlo malo, skoro minimalno ima smanjenu efikasnost. Pričam za Sputnik. I kineska koja koristi Wuhan soj, među prvima je i počela da koristi, isto se ispostavlja da je vrlo efikasna. Pri čemu za nju uvek moram da napomenem da ona ima više vrsta antitela, ne samo S, zato što je cela virusna čestica u pitanju, pa i ti drugi antigeni koji stimulišu više vrsta antitela da se proizvede, a mi merimo samo S, pa se onda svi uspaniče i kaže ja nemam titar, nemam uopšte, to što ne znači da ona nema zaštitu. Zato kažem, i ona štiti i za ove
dokazano štite. I još bih htio da kažem, pošto možda je prilika, puno puta sam čuo kao vakcine nisu ispitane, na brzinu su napravljene, ko zna šta je to. Pa je bilo nisu ispitane ni na životinjama. I baš sam hteo da pogledam i juče, prekjuče se našla recimo kineska koja je među prvima počela da se pravi. Ona je ispitana na 6 vrste životinja još u junu prošle godine. I to su bili miš, pacov, zamorac, kunić i 2 vrste majmuna. I znači ogroman eksperiment i ogroman rad pre nego što su vakcinisali dobrovoljci. Dakle, nije tačno da nama neko sad eksperimentiše, da smo I još jednu stvar koju sad će verovatno mnogi da kažu ja sam sad kao vakcinalni lobi. Ne, ja pričam činjenice. Znači, ja nisam ni protiv ni za. Ja samo pričam činjenice. Činjenice da su Rusi napravili vakcinu protiv ebole na sličnoj platformi na kojoj su napravili sad Sputnik. Činjenice koju nisam znao do pre neki dan, da su oni vakcinu protiv MERS-a, to je oblik kao SARS koji je bio na Bliskom istoku 2012. da je smrtnost bila 35%, oni su napravili, bili su pri kraju registracije, znači prošle godine su trebali da je registruju. Znači, napravili su vakcinu za bolest koja je bila, koja se pojavila, u nadi da ako se desi, da oni to imaju spremno. Šta to znači? Ta vakcina je praktično sve imala isto kao ova sad Sputnik. Oni su samo zamenili jedan deo proteina. To vam je kao na automobilu da ste zamenili samo svetlo za rotaciju. Otprilike sve ostalo je isto i samo ste jedan mali, zato su oni prvi izašli sa tom vakcinom. Meni je tek sad jasno, možda oni nisu hteli o tome baš mnogo da pričaju, ali cela poenta je da su bili pred jedan korak pred registraciju, a ta ispitivanja su trajala 4 godine. 4 godine istraživanja da napraviš vakcinu za bolest koje trenutno nema. A onda se ispostavi da se pojavi ova bolest i ispadne da nisi bacio pare. Mislim, to je verovatnoća neverovatno. Neverovatno, da. Prosto neverovatno. Sad bi neko rekao, oni su to sve znali. Znate kako te teorije zavere. Putin nas izrazio. To nisam čuo da sad to mi se sviđa. Da, teorije zavere. Oni su to znali, zato su to pripremili. Kome će i da li će nam biti potrebna 3. doza? Ja sam 3. dozu pominjao i isključivo i vezivao za kinesku vakcinu, zato što je sam proizvođač rekao da 1% ljudi će biti A reaktivan, to jest 1% vakcinisanih neće stvoriti antitela i to će uglavnom biti muškarci u starijoj dobi. To se ispostavilo po našim podacima i napominjem da je najbolje kad imaš svoje podatke i ovde je trenutno počela da se radi studija efikasnosti vakcina. Profesorka Tanja Jovanović s Medicinskog fakulteta najavila, ta studija treba se završi, ja sad ne znam, čini mi se da je pomenuta najkasnije do kraja godine, ali verovatno ćemo imati rezultate značajne na osnovu kojih možemo da donosimo neke odluke već polovinom godine i ta studija je osnov da bismo mi odgovorili recimo na to pitanje. Jer to što meni Pfizer kaže, mi ćemo sad 3. dozu, naša vakcina brzo podiže antitela, ona padaju za 6 meseci do 12 mora, ja njemu baš i ne verujem toliko, zato što on ima naučne interese, ali ima i ekonomske. Znači, a ja bih voleo da razdvojimo te dve stvari pa da mi proverimo u nekoj studiji gdje nema ekonomskih interesa. Znači, ako država Srbija finansira i rade naučnici u Srbiji, oni imaju državni interes i naučni da kažu evo ovo ovoliko što štiti toliko dugo, a ovo toliko dugo. Ono što je činjenica, Pfizer brzo podiže antitela i toga ste se naslušali. Da za svega par nedelja od prve doze imaju antitela. I ja to uvek kažem, grafički to izgleda kao kupa. Pfizer brzo diže i brže pada. A kod Sputnika imate fenomen otprilike kao neki breg, polulopta. Sporije nešto se diže imunitet, odnosno antitela stvaraju, ali duže ostaju na platovu. Kako su oni sad to zaključili? Tako što su neke dobrovoljce, za koje igru slučaja znam, dan danas im vade krv, to su ljudi koji su vakcinisani u junu prošle godine u Rusiji i koji su bili u grupi dobrovoljaca. Njima se vadi krv svakih nekoliko nedelja i prati se pad antitela. Tako da oni već su blizu godine dana, znači kako pratite ljude i oni mogu na osnovu brzine pada mogu da urade projekciju koliko. Znači, to je da je ovako, oni bi rekli, pa oni su u projekciji rekli da će to traje od 15 meseci do 24 meseca, znači čak i do 2 godine. A Sinopharm? Sinopharm vakcina, ona najsporije diže antitela. Međutim, ja sad imam informacije da se dešava da ljudi koji 60. dana od revakcine imaju 0 i urade 10 dana kasnije pojave se antitela. Znači, a do sad smo govorili da kasne 3-4 nedelje, sad se ispostavlja da to može bude još kasnije, ali napominjem, samo kod ljudi koji su u dubokim godinama i kod kojih je imunitet znatno slabiji sam po sebi. Ta vakcina projektuje i pravi taj imunitet i on neće brzo da padne. I nije apsolutno merilo da li je 200-300 zaštitno, a 120 nije zaštitno. Uopšte ne može tako da se gleda. Najvažnija stvar je da je tvoj organizam prepoznao virus, da on napravi antitela i da on zna šta
treba da radi kad dođe slučajno do infekcije. Znali ste koliko dugo će nas štititi Sinopharm? Za Sinopharm sam je, koliko ja znam, Sinopharm sam je napomenuo, opet sad dolazimo kao Pfizer, sad se svi, da vam kažem, sad svi oni proizvođačka logika, da ti prodam ja 3, a ne jeste. Oni sad kažu 6 meseci morat će treća. Ja sam napominju da treća doza treba država da obezbedi, tražio sam protokol za sve oni koji imaju nulu posle 5-6 nedelja od druge doze, to je onaj 1% koji su oni sami rekli da neće imati antitela, od milion ljudi to je 10.000, ja sam ne predviđao, nego sam predlagao da se tim ljudima obezbedi treća doza da bismo im podigli zaštitu, da bi kod njih se pojavila antitela. To sam predlagao, predlažem i sad. I još jednu stvar moram da napomenem, kad pričamo o trećoj dozi, pominjao sam, mnogi su zaboravili još pred Novu godinu, govorio sam da ne treba bežati od kombinacija vakcina. Zašto? Da, to su se ljudi uplašili, neki koji su slučajno primili. Nema potreba. Da sam proizvođač vakcine, ja bi uvek tražio da se daju 2 moje vakcine 2 puta, ako treba i 3 puta. Znači da sam ja proizvođač vakcine, bi to bilo najlogičnije. Ali nisam. Znači u veterini, znači kada koristimo vakcine protiv korone, pošto najviše se koriste koževine, 99,9% kokošaka je vakcinisano, mi uvek kombinujemo nekoliko vakcina. Ali uvek. Znači za 4 meseca te kokoške prime 4 vakcine. Jedna inaktivisana ide na kraju. Pre toga se upotrebe 3 žive i one se sve 3 razlikuju. Zato što tim kombinacijama pokrijaš varijante i mutacije moguće koje mogu da se nađu na tom terenu i da te zaštite. Jer ako bi mi krenuli da za svaku mutaciju pravimo novu vakcinu, što bi proizvođačima bilo idealno, mi ćemo doći u situaciju da imamo 50 vakcina. Znači, ako sam ja vakcinisana i revakcinisana Sinopharm vakcinom, vi biste mi preporučili, ako budem primala treću dozu, da to bude neka druga. To ćemo se dogovoriti posle, ja bih napravio jedan zanimljiv eksperiment. Imam ideju šta bi vam dao. Da vidimo onda da li je uspeo eksperiment ili nije. Ako preživite, budete i dalje ovde. Onda je u redu. Evo, dogovorili smo se. Koliko mi dajete? Vi meni? Meseci. Pa vajde se ja bavim. Vremena, koliko će da traje taj eksperiment, da sam ju gledalci, ako me budu videli? Za 3 meseca ćemo da znamo šta se desilo s vašim antitelima. Dobro, znači zapamtite za 3 meseca. Uzmite bolovanje 3 meseca i to je to. Bolovanje mi treba. Ako me budete vidjeli za 3 meseca. Ali da se ne zabrinu gledalci, pošto idem za 10 dana na odmor, tada kad me budete vidjeli da me nema, znajte da nije reč o ovom eksperimentu. Da zaradite lov na odmor. Sad ozbiljno, ne treba bežati od toga, ja znam šta je problem, što su svi proizvođači odradili ispitivanje svojih vakcina u više doza i imaju te podatke i kaže, ja ti garantujem da ovo radi ovako, imaš zaštitu ako radiš ovako. Ako koristiš moju jednu, a drugu tuđu, ja ne mogu ništa ti garantujem. Logično, zato što si ti sad jednu dozu si mi ukrao, uzeo si od drugu. A ja garantujem da može u toj kombinaciji da se napravi bolja zaštita. Jer je to iskustvo iz veterine. Nema razloga da se ne razlikuje dvonožac i kokoška. I ona je na 2 noge, tako da su možda perije. Znači, imunitet je sličan. Znači, imunni sistem reaguje isto, ali najozbiljnije. Ne, verujem sve. Verujte da nema razlika. Znam, razumem, verujem. Mislim da vam napomene, veterinari, pošto mnogo ljudi me napada zašto sam ja veterinar, što pričaš o tome. Recimo, Daniel Salmon, to je veterinar koji je otkrio salmonelu. Pa da vam kažem, recimo, Nobelovac veterinar Australijanac je 70. i neke godine prvi čovjek koji je otkrio kako funkcioniše celularni imunitet i dobio Nobelovu nagradu, a svi pominjemo taj celularni kao vrlo bitan ako nema antitela. I to je veterinar. Onda veštačko osemenjavanje, vantelesna oplodnja, i to je veterinar. Znači da vam kažem, to su 2 stvari, jer kaže se One Health, jedno zdravlje, jer 65% zaraznih bolesti su zajedničke za životinje ljude. Od opasnih zaraznih bolesti 75%. Znači čovek je ipak samo jedna životinja. Jedna od života. Nećemo sa tim da završimo, nego završit ćemo sa tim da mi brzo i kratko kažete, pošto nas čeka gospodin Lazanski u Moskvi, treba da se uključi za nekoliko sekundi, bukvalno. Samo da mi kažete, oni koji su primili AstraZeneca, da li treba da ih brine sad ova informacija u Danskoj, zabranjena, u Australiji objavili jedna osoba preminula? Znate šta, jako mrzim kada se u nauku počnu upetljavaju političke stvari. Mislite da je ovde to reč o politici? Apsolutno, čim se promenio naziv vakcine, promenila se kompanija i samo čekam trenutak kada će vakcina sa novim nazivom i sa novim vlasnikom i sa istim sadržajem u bočici da se pojavi kao dobra. Znači, samo ne do Bog da im se to desi, jer ću stvarno da vrištim na sva usta. Zato što je napravljena stvar da Velika Britanija koristi tu vakcinu, Švedska koristi tu vakcinu, Finska koristi tu vakcinu, bez ikakvih ograničenja.
I sada odjedanput problem se pojavljuje u nekim zemljama i one sad kao pojedina godišta mogu, pa sad neke zemlje kažu preko 50, neke kažu preko 55, neke kažu preko 60. Čekaj čoveče, na osnovu čega imate sve različite uzraste gde može. Slovenija je rekla svi preko 18 godina maturanti da se vakcinišu AstraZenecom. To je pre neki dan. Čekaj, odakle vi svi izvlačite? Na osnovu kojih podataka svi pričate različito? Tako da ne brinu ipak. Apsolutno nemoj da brinu. Znači neki rizik koji sam ja uspeo da zaključim, ako je to tačno, to je da za ženske osobe mlađe od 30 godina postoji izvesna verovatnoća kao da će da se javi ta tromboza krvanja koju oni pominju. Međutim, ja moram jednu drugu stvar odmah da kažem. Da uopšte niko nije naučno povezao to krvanje sa vakcinom. Znači, uopšte se nije došlo do toga na koji način se to desi. Jer da vam kažem, 1.000.000 ljudi da vakcinišete vodom i sutradan će da umre 2-3. I 1.000 će da kaže se loše osjeća. I kad mu kažeš bila je voda čoveče, neće da ti veruju. Sa ovim ćemo završimo. Hvala vam mnogo na razgovor. Hvala vam.